Pa ovako, ovo je moj prvi izvedeni projekat. Dobila sam konkurs od opštine Vračar, dobila sam nagradu. To je jedna od retkih prilika da se neki nagrađeni projekat na konkursima u Beogradu izvede. Znači, ovaj skver predstavlja zeleni portal u pijacu Kalenić. Kalenić pijaca nije samo obična gradska pijaca, već je ona mesto susreta, razgovora, druženja svih građana sa Vračara. I samim tim i ovaj skver je na neki način predstavljao simbolično tu povezanost građana Vračara sa Kalenić pijacom. Način da se to predstavi možda kroz neki urbani mobilijar je upravo ovo rešenje koje povezuje jednom trakom sve elemente mobilijara, čineći time jednu celinu. Svi elementi mobilijara su na neki način specifični i nešto što je novo i nešto što će predstavljati neki novi trag u starom jezgru Beograda, odnosno Vračaru, koji je pod neprestanim promenama. Sad građani Vračara i korisnici pijaci imaju novo mesto gde da sednu, odmore se, razgovaraju, više to ne mora biti duž ulica,